Kalimera svima. Htio sam samo da... Evo je kafa jutarnja, naravno šetnja kao i uvek, s zorom ranom. Pa da im jedna stvar na pamet, a to je kako mi ne volimo da, ne samo mi, ja mislim da niko na ovom svijetu ne voli da čita priručnik o tome kako se nešto koristi ili kako se nešto radi, već sve idemo po sopstvenom nahođenju, pa kao kad krenemo da sklapamo neki namještaj pa ne ide, a ili nam ostane višak šrafova ili višak delova, a mi mislimo da smo sve uradili kako treba, tako i se nama javljaju ljudi koji kažu, ja bio sam kod prijatelja, kod druga, brata, poznanika, sedeo sam, gledao sam nedeljama, danima, mjesecima, ništa mi nije jasno. Ipak moram kupiti vaš kurs da naučim kako treba. Ljudi, nemojte raditi jednu istu stvar dva puta. Najskuplje je kad se radi dva put. Idite pravac na majce.com i uštedite sebi vreme. Ćao ljudi.